bila jako bitna utakmica, jer imamo i obavezu i neki naš cilj, da kažem, da u ove sezoni dođemo do finala, a i obavezu prema navijačima, da se borimo i da više nemamo poraza od nijedne ekipe da domaće trenu. Napravili smo već jedan kiks i sigurno da nam se on dosta udaljio od nekih naših ciljeva, ali polako se vraćamo na pravi put i sa jednom ovakvom željom, ako tako nastavimo, siguran sam da ćemo izboriti plasman u finalu. Što se tiče ove današnje utakmice, odigali smo prvo sa jednom velikom željom, sigurno da smo možda na kraju više želeli ovu pobedu. Imali smo i sreće da je Steven na kraju bio raspoložen, tako da je i on, da kažem, dao veliki doprinos za pobedu. Okrećemo se dalje sledeće utakmice, jako bitno, možda i bitnije od ove, to je utakmica protiv Vojvodine na domaćem terenu. Ako ponovimo ovakvu igru, ovakvu želju, sa našim navijačima siguran sam u pobedu. Hvala. Neko dodatno pitanje za Miljana? Ja. Sledeće, da se obavljeno, ako možeš samo malo, oni dve da će bilo, sve su bilo, da se malo puste, šta će bilo kako je to do slučaja? Pa ja bih volio da bude isti rezultat kao i na prethodne dve, tako da dobijemo sa dva pojena razlike. Sigurno da nas očekuje težak meč, jer nam ekipa Vojvodine ne odgovara. Igra i agresivno i dosta brzo, radi se o timu koji je sigurno i pravljen sa nekim ambicijama da dođe do Jadranske ligi ove godine. Pokriveni su na svim pozicijama odličnim igračima, iskusnim igračima i sigurno neće biti lako, ali opet kažem da mnogo toga zavisi od nas i od naše igre, tako da se nadam da ćemo doći do pobjede. Još neko. Hvala. Prvo je ponovo pohvalio atmosferu. Vidim da svi želimo da naše radnike ode gore. Možda da ispravim Pakovića da nije nam cilj finale, nego da uđemo prva tri, da bi obezbedili jedan ligu sledeće godine, ABA ligu u stvari. Pa onda ako nam se ukaže prilika s tog mesta neko koji borimo za ovu prvenstvu, da čak napademo i finale. Moguće da je to realno. A drugo, htio bih da kažem, da kao sam ranije govorio na konferencijama za štampu, da mi nemamo problem motivacije što se tiče neke jače ekipe. Znači Zvezda, Partizan, to su najbolje ekipe, institucije, tako da moji igrači se posebno motivišu na njih. I tu ih treba malo ono, baš smirivati, jer znam da nema veliki problem ove ekipe, mislim na Vojvodinu koja je jako dobra ekipa i ove ostale ekipe su pogubili. Mislim da je sad bolja atmosfera, svi igrači shvatili neke stvari, radimo na treningu, a što se tiče ove utakmice, jako dobra utakmica, dobra za košarku. Zvezda je mlad tim koja je pokazala večeras da može da šutira iz tih poena. A i mi smo bili raspoloženi za pozicije trojke, zato što Zvezda tako odbranu igra. Malo više provocira tri poena, pa sad je bitno samo da će naš igrač da ga da. Večeras je bio raspoložen Steven Marković. Mislim da je šutirao 8-7 tri poena. Mogu da kažem da je polako ulazi u formu, pošto nije trenirao već mesec dana. I sad imamo dugačku klupu i svi želimo da napravimo dobro. Hvala, neko dodatno pitanje. Zdravo, razmišljanje pred Vojvodinom. Pa, ja sam govorio da, što je rekao Pavković, da mi ta utakmica mnogo znači. Znači, hvatamo i 2-0 u nekom krugu da imamo sad Zvezdu, kako smo gledali razlike, da uključuju ubljenja u Beogradu, da imamo bolju koš razliku i da budemo ispred njih. A što tiče Vojvodine, utakmica koja nam ne leži, ali ovde su sad bolje atmosfere da nema šta tražiti. Mislim da oni, ako budemo igrali ovako borbeno u odbrani, kao što ste videli večeras, da nije problem Vojvodine, nego problem je naša motivacija. A Vojvodinu moramo da pobedimo i naravno je ostale utakmice i tako da smo već po meni izborili ulaz u ABA ligu. Ako se pobedi Vojvodina, Radnički i Beograd, onda će imati mnogi stvari da se znaju. Ali ipak igra se do kraja. To je to. Dobro je svima. Čestitam Radničkom na pobedi.
oni su istrajali 40 minuta, mi nismo. Pali smo posljednjih 3-4 minuta, oni pogodili neke važne trojke. Mi počeli vas sada, vaš utisci sa ovog mekša? Sa ovog meča utisci su različiti, kao uvijek posle utakmice, samo da nešto vidim i tako dalje. Utisci sa utakmice su sljedeći. Mislim da smo mi odigrali jednu dosta dobru utakmicu. Večeras, pre svega, jedno veliko i ogromno iskustvo ova tri stranaca, Skota Markovića i, ako je Marković uopšte stranac, ima li on pasoš? Znači, Markovića, Skota i ovoga Sajmona, ogromno iskustvo, Pavkovića, naravno. Pavković je odigrao izuzetnu utakmicu u napadu, iako nije poentirao na način kako to on zna da uradi, ali je zato Marković preuzeo tu apsolutnu ulogu. Odigrali su dosta rekao bih iskusno. Jasno je da tu velike analize, čak i za ljude koji košarku prate onako navijački malo i tako dalje, tu nema. Oni su, kao što je i Bojan rekao, imali su te čiste šuteve, pogodili su, mi nismo to odbranili. Ja ne mogu kažem da ne zameram mojim igračima, uvek mogu da kažem ne zameram igračima i svi su sretni i zadovoljni. Naravno da zameram, jer mi ne smemo da na ovakav način, mi smo mnogo uložili ovu utakmicu. Oni koji to malo prate košarku na način da ima, što ja kažem, ima puno onih koji gledaju košarku, ali je malo onih koji vide. Znači, oni koji su videli šta se tu dešavalo, moraju da nam priznaju da je naša ekipa igrala dosta dobru košarku večeras i da nam jednostavno trenutak i nedostatak koncentracije u tih zadnjih 3-4 minuta nedostajalo da bi odbranili to što smo prethodno puta odbranili. Su šutirali 30 puta, su šutirali, imali su šut za 30 puta su šutirali za 3 poena, znači oni su čitavu utakmicu praktično šutirali. Ja mislim 30 prilike i to da sam dobro vidio. Da vidim, ništa ne govorite prema tome, znači ne gledate statistiku. Znači, 30 puta su šutirali 3 poena, a dobro je poznato da su od tih 10 pogodili u zadnje 3 minuta, sami ste vidjeli 3 puta za stopci. Tako da je to odlučilo utakmicu, mi smo imali jednu dosta dobru, maksimalnu jednu koncentraciju na taj šut, što je proizvelo da oni nisu pogađali i mislim da smo imali čistu pobedu. Apsolutno. Međutim, nijednog trenutka, naravno, na kraju ne možemo da umanjimo. Pogoditi 3 poena ovim 3 puta za stopce, to je, mislim, kvalitet i to je majstorstvo, to nije lako bez obzira kako je naša obrana organizovana ili nije organizovana. Tako da želeo bih da mom kolegi čestitam na pobedi igračima, naravno, sve je bilo manje više ok, osim što je na kraju utakmice taj Mazić, trećerazredni sudija, on je treći, ali on inače treći razredni sudija, pretio mi da će me prijaviti, pa rekao mi prijavio. Ja samo čekam kad dođem tamo na Buban potok, da me milicija sad čeka da me odvede u zatvor. Samo me plaši što u čitav utakmice mi diže, kako se zove, evo tu je delegat. On to gleda, verovatno, pa zapiše ponekada. Prednje tog Mazića, tokom čitave utakmice, i pretnje da će mu prijaviti, verovatno mi je prijavio policiji tamo sad. Sam mislio da se vratim za Beograd, ali ipak ću otići do Pirota tako da me ne uhapse tamo na Buban potok. Odo do Pirota tamo sigurno neće uhapsiti, da će mi sutra proglasiti za počasnog građanina grada Pirota, nadam se da neće biti hapšen, zato ne smijem da se vratim za Beograd. Ne bi uhapsio tamo, pošto mi je prijavio. Kako se zove,
Dalje se nastavlja kontinuitet pretnji, ovaj trener u Crvene zvezde, i dalje to ide svojim tokom, bez ikakvih, naravno, potreba. Odlično suđenje pred ona dva suca koji su svirali, Juras i ovaj mladi momak, su dali ovaj, maksimum, po mojom mišljenju. Ovaj, dali su jedan dosta dobar, pozitivan jedan odnos prema i respekt prema obe ekipe, što je uvek za svakog trenera, to možete da pitate i gospodina Nikolića, za svakog trenera je važno da se vidi da su sudije fokusirane na ono čega su tu i da obezbede da probaju da obe ekipe imaju iste uslove, da mogu da dadu ono što su tokom čitave nedelje trenirali, da dadu jedan respekt, da dadu jedno poštovanje prema svakom igraču, bez obzira da li on stari i mlađi itd. I ja bih se zahvalio ovim Jurasu i ovom momku koji je novi pecelj, Marko iz Novog Sada, koji isto dao jedan svoj maksimum. Naravno, bilo je grešaka, svi grešimo, i treneri greše, i igrači. Tako da očekujem da ću večeras prespavati u mojoj kući. Pa zato je pretnje ste mislili toliko utakmica, se razumijem ovo sad na kraju, a šta toliko utakmica, nisam to ne vezao. Molim? Toliko utakmica, rekli ste isto bilo pred bilo nekih, sam ja dobro razumijem, na šta se to odnosi? Jer niste videli? Ne, nisam razumio. Bili ste s druge strane, ja sam svoje ovo stavio. Jeste bili na utakmici? Jesam. Jer niste videli? Nisam. Znači, vi gledate, ne vidite. A ja gledam utakmicu, ne gledam. Pa, to je deo utakmice. To je deo utakmice. Ne možete da kažete. Molim? Ne možete da kažete. Pa šta da, na koji način da kažem? Nije mi pretio ubistvom ili kao kažem... Ne, nisam mislio nego šta... Nije mi pretio, pretio mi je... Nije mi pretio da će me ubiti, da će me savladati, da će ugroziti život, to je ta bar posla. To nije bilo pretnje, to nije bilo, to moram da kažem. Toga još nije bilo, još toga nema. Tako da, to je... Još neko pitanje, gospodine Pešića,